Hajde, odgugući nam nešto. Ajde, da te čujemo. Srećko? Žabac, pričaj. Čekaj si ti žabac bez obazde. Tako. Tako, Srećo. Kako je to oglašavanje? Je li prle? Prlence? Gdje si prlence? Šta je to? Šta je to, prlence? Smeško? Pa da. Pa da. Da, lepi moj. Šta je radio? Ovako, u slučaju da vam bude sve manji za njih, da su novčanici, da bi se danji. Ministar je rekao što je imao. Ne želi više da drži govor.